Pitanje za dotičnog gospodina. Čuo si. Ok, istina, izazov, ja bih volao da to bude istina. S obzirom da ti misliš za sebe da si šmeker najveći na farmi, ja bih rekla si šmeker za teletabise, moje mišljenje. E sad moje pitanje ide ovako. Zašto si lagao? U stvari, zašto lažeš? E sad, da li ti misliš da bi trebalo nešto mi kažeš? Ili da se izvineš ne meni, već mojoj porodici i da se izvineš milionskom auditorijumu koji prati ovu farmu? A ti si mene klevetao na najgori mogući način. E šta misliš, da li treba da se izviniš meni, mojoj porodici i tim ljudima ili treba da ćutiš? A ako ti ne kažeš, ja ću da kažem šta si rekao. Koliko treba pitanja ti odgovorim sad? Ok, ajde. Ne, koliko pitanja treba ti odgovorim? Nemoj da se praviš blesav, pitam te lepo. Ako ti neću da kažeš, ja ću da kažem, nije problem nikakav. Pa reci ti. Nemoj da zaboravi da sam bila napolje i inače sve znam. Meni je drago što je bila napolje. Bravo, i meni je drago. I drago mi što se vratila. Ok, čekam. Pa jedno pitanje ili hoćeš da pričamo šta... Pa nemoj da se praviš blesav, lepo te pitam. Šta me pitaš? Da se izvinim kome, tebi? Da. Zašto ti se izvinim? Šta si pričao na farmi? Pričao sam sve što sam pričao, pričao sam istinu. Šta si pričao? Istinu. Kad si me ti poljubio? Kad si ti spavao sa mnom? Ja tebe poljubio. Gde si spavao sa mnom? Ko kaže da si me spavao sa mnom? Kad si spavao sa mnom? Pa nisam s tobom spavao. Pa kaži mi kad si me poljubio? Pa nisam te poljubio. Kad džubre jedno, što lažeš onda? Šta ti je, Vodolo, šta ti je? Što lažeš onda džubre jedno? Šta je s tobom? Da se izvineš i meni i mojoj porodici. Nema potrebe. Mom ocu pre svega. Ne želim nikom da se izvinjavam. Zato što nije istina. Alo, čoveče, bila sam napolje. Slušaj, baš mi briga što ste bila napolje. Bila sam napolje i lagao malo. Poljubio sam te. U obraz. A šta si pričao Banetu? Banetu šta sam rekao pričao isto Banetu? To. Šta si pričao Banetu? Bila sam pitao napolje. Me je, slušaj me. Pitao bila me... sam napolje, čula sam slušaj, sve. Slušaj, ne želim nikom okay, da se izvinim i to je to. Ok, sam sebe demantovao i drago ne, mi je. Ne, zanima me. Jer sam čekala ovaj trenutak da te pitam. Šta si čekala? Ovaj trenutak da te pitam. Jer nisam šta? Htjela juče da razgovaram sa tobom. Nego sad. Da svi to ne čuju. Ne želim nikom da se izvinjavam. Šta si me ljagao? Rekao sam pravu istinu. Kakvu istinu? Jesi me poljubio? Poljubili smo se u obraz. U obraz, što si rekao? Pa jesi spavao sa mnom? Nisam s tobom. Šta si pričao onda? Sa tobom nisam spavao. Pa šta si... Pa čekaj, sad me opet praviš budalo. Jesi pomenuo tvoje ime? Bila sam napolje. Jesi pomenuo tvoje ime? Čula sam šta si pričao. Glupaš gluposti. Čula sam, to je čoveče. Neistina. Alo, pratila sam farmu. To je neistina. Pratila sam farmu. To je izmišljotina, ti ne razumeš. Nemoj da slušaš druge, nemoj to je neistina. Nemoj da me praviš retardiranom. Ja bi ti rekao. Čula sam šta si rekao. Ti normalno, pa kako su desu mogli spavati? Ti normalno? Možda sam nenormalna, ali dobro čujem normalna? I dobro čujem. Ja jesam to rekao, ali ti nisi... Pričao si sa Peom, pa si onda potvrdio duhovima. Pa sam ja luda, jer su svi ti ljudi koji su me posle zvali lud, jer je moj otac lud, jer su... Ma jer je Srbija luda, mislim, jer ti smatraš ti mene normalno. Retardiranom, bre, alo. Ja bih rekao da jer jesam. Jer ti mene smatraš retardiranom, ali to mi nisam. To kaži. I neću da se izvinim nikom. A što ti rekao, istina. Baneto, si me poljubio? Kome? Baneto, što si rekao, si me poljubio? Samo mi to kaži. Zato što je Bane rekao, kako kad si mogao... Kad si me ti poljubio u usta, kad si meni krnuo žvaku, aj, samo mi to kaži. Ja tebi. Njemu si rekao, kad si ti mene poljubio? Ja rekao da si te poljubio. Ti normalno, bre? Pitam te opet, kad si ti mene poljubio? Poljubili smo se usta, pozdravili smo se kad si otišla kući. To su me pitali, to me Bani što pitao. Kad si me usta poljubio? Ne, u obraz smo se pozdravili. Ne, nisam ja nikog ništa. Sve što vam ste normalno? Ne, ja sam normalna, samo sam, hvala Bogu, bila napolje. Pa sam videla sve. Nisam ja... Koliko si me ljagu i kleveta. Kaća, samo malo, Kaća. Nisam ja nikog pitao, ovdje kad smo se raspravljali, on je to meni sam rekao, nisam nikog ma, ništa pitao. Ma, ne interese me, ja sam čula to ne, ko sam čula. Okay, ne, ne, drugo! Okej, okay, to, drugo. Ja to kažem, nisam ja kad pitao, sam izašla sam iz arene. Dobro. Jedini ti nisi hteo sa mnom da se pozdraviš. Da si se prvi pozdraviš. Hteo si da se mi mojiđeš sa mnom, nemoj da lažeš. Da li sam se pozdravio sa tobom? Ja sam prva, meni je bilo neprijatno, pa sam ti prišla. Dobro, reku, da si se pozdravio sa tobom. I sa kojima sam dobra i sa kojima nisam dobra, pozdravit ću se, nije bitno. Ti si hteo da mi mojiđeš, zašto? Šta je problem da se pozdravio sa tom prvi? Ja sam se prvi sa tom drugo, pozdravio. Drugo, na šta liči? Šta? Arena, Jovana i ja. Šta? Znači, duel. Šta je problem? I većina farmera skandiraju njeno ime. Ti si tu nadjačao, znači sve njih. Je li to humano? Šta je humano? Je li to humano da ti skaniraš nečije ime? Zato što sam navijao, to je moje a pravo. A pre toga? To je moje a pravo. Toga, e, mogu da radim za koga hoću. Vidi sad ti koliki si čovek. Dvojka pre si to, nema šta pričam. Pre toga se zaklinješ. Dobiđenje, šta zaklinješ se zaklinješ? Šta? U najdragocenije biće. Šta? Da mi se sviđaš? Ma neću da ti pričam normalno. Ono što ti znaš. Neću da smešna ti pričam si, dvojka ono. Si, dvojka jesam, si. Rekao si, ljudi su to videli, vi ste svi čuli. Prošetaj, doviđenja, ako nekom ljudi nije jasno, doviđenja. Ljudi su videli, doviđenja. Vi ste svi čuli, vidite kakav je ovaj gospodin dotični šmeker za teletabice. Dvojka si, doviđenja. Drago mi je. Drago mi je, tu sam dvojka. Dvojka si. Drago mi je. I smešan si kom bio si. Drago mi je, hvala. Ti si smešan. Ne, ne smijem da pričam. Okej, okay, idemo dalje. Smešan si. Pitaš.
Izvinite ljudi na ove neprijatnosti, ali prosto ćutala sam, ali više nisam mogla da ćutim jer ono tu mi je. Da neko tako laže da me klevete. Ma ideš bre u đavola. Idi ti tamo gde ne treba da ideš. Tako je. Ja znam dobro šta sam ja rekao i ja stojim iza svojih reči. Tako da sam iskren i otvoren. Da. Znači, stoji za toga dvoličan. Da si spavao sam da sam poljubio. Ne, sa tobom nisam spavao. Pa šta lažeš, bro? Pa koga lažeš? Koga? Pa koga lažeš? Koga ja lažem? Pa koga lažeš? Pa napravi su frku bez veze, kako ne kapiraš? Pa koga lažeš? To nema veze sa životom. Čuo sam iz tvojih usta. Pa ti si rekao. Ja rekao. Pa ti si pričao. E si sigurno da sam rekao. A si ti mislio da... A možeš ti da se zakuneš u tvoju mamu i tatu da sam ja to rekao? Ja se nikad ne kunem. Ajde zakuni se. Ja se nikad ne kunem dragi kod nekih. Ja mogu da se zakunem u koga hoćeš. Lepo sam rekao tvoje ime i prezime da ti nemaš veze s tim. Jer to su moja najdragocenija bića koja ne dam. Ti nemaš veze sa tim. Ja ne dam ta moja najdragocenija bića. A dobro, ja neću da padam na te fore. I neću da se kunem za glupo. Na novinarske priče i to što si ti čula, to je neistina. Pa pazi, nisu fore. Pa možeš svašta da bude. Pa nisu fore. Sašta možda priča, ne znaju. To sam ja čula, alo, bila sam... Pa šta ti očekivala? Ja sve znam. Šta ti očekivala? Šta ja sve znam, zato mi je duplo teže nego vama. Meni je drago da ti znaš, meni je drago. Ja sve znam. Super. Znam da ti je drago, sad si pokazao kakav si, znaš. Šta? Pa pokazao si kakav ja sam najgori. Pa, jesam. Ok, ne znam da li si narkoman ili lažov. Jesam, ja sam lažov, dvojka sam. A ti patološki lažov i nisi važi, zdrav tu. Važi, dvojka sam. I šmekir si za Teletabise. Važi. Samo da znaš. Ti si najbolji. Šmekir ćemo za Teletabise. Hvala, znam da jesam. Tačka, doviđenja. Hvala, znam da sam najlepša. Idemo dalje. Pa pošto ovako svi u kući znamo da si ti ovako uvek najbučniji, najopasniji, neki autoritet pripovedaš u kući, galamđija si, uvek imaš odgovor na sve, argumentuješ stvari, šta bi još rekla, to tako. Ali kad jedna devojka kao što je Katarina, mlađa od tebe, pozamašna, pitala jedno prosto pitanje, ovaj, da odgovoriš sa istinom, ti nisi im odgovor, prosto si bežao od toga. Dobre, kao i uvek. Dobro, sad ću ti odgovorim. Oću, nisam završila pitanje, izvini, ovaj. Šta se to desilo, si ti jedan put... Kako bi se ja rekla, srozao si se, tvoj autoritet je totalno pao, utihnuo si, pa bih želeo da dobijem odgovor šta se desilo u tog momenta. Ja sad ću da vam kažem. Ajde. Dobit ćete pravo istinu. Ajde. Pošto shvatio sam suštinu njenog ulaska i napad na mene, s obzirom da je gledala sve što se dešava, da zna. Ako može bez prekida, ali te nisam saslušao sam te. Jedna mnogo bitna stvar. Bane, na početku 7 dana, neko ne zna, neko zna, je igrao već u jednom realitiju sličnom ovom, u Sarajevu. Imao je tamo neke seksi kombinacije, dvojke, trojke ili već šta, nebitno je. I pričali smo nešto o vama. Bila je tu i Sanja koja je prva izašla. I ne znam ko je još bio devojka, ne mogu da setim, nebitno je. I bilo je, ja sam rekao, brate, pošto sam procenio sve vas, obično ja kad neku ribu s nekom ribom budem bezobrazan, spam, jel imam nešto, ja ne krijem. Kažem, nikad nije u devojku, ako nisam nešto imao, nikad nisam rekao, e, bio sam da se hvalim, to meni nepotrebno. Znači, takav tip nisam, to nema šanse. A za to imam razloga, to ću ti objasniti zašto to je bilo pitanje svih intervjua, zašto, jer sam im ja nešto rekao, a ti nemaš veze s tim. To je jedno. Drugo, Bane je to već, ima iskustva, bio je tamo pa oko riba, a sad ću ti kažem zašto sam počeo sa njim. Jer sam ja procenio vas, sve devojke, rekao sam da ovde nema šanse da bude seksa. Mislim na mlađe, zna se na koga. I rekao sam nema šanse, Bane rekao ima vreme polako, čekaj nek se opusti i tako to. Kako je vreme odmicalo, ja sam tvrdio, rekao sam da ti nisi u tom fazonu, to svi znaju, zna i ona. Mislim da i Bane zna, nemoj da me prekidaš. Pa nemoj da me prekidaš, e si te slušao. Nebitno šta si teo, ja sam hoću da kažem da sam rekao da nema šanse da bude seksa. Pogotovo sa njom, jer nije u tom fazonu. Ja sam baš mislio da će biti se. To sam rekao i Peji. Ja sam stvarno mislio Natalija nema šanse, da. Ovo starije tamo nema šanse. A ne znam što mene spominješ o ovoj Irenu. Ne, hoću, ne, znaš zašto, hoću da ti kažem da sam ti tada rekao da nema šanse da će biti... Boraviš se 24 sata da si sve što si rekao snimljeno je tako da si meni rekao lice nešto i za nju, tako da sve je snimljeno, čuće se, vidjet će se. Tako da dobro, okej, okay. A dobro, nema problema. Ne, ne znam samo što na... mene spominješ, iskreno. Pa ne, hoću da ti kažem, zato što si džukac, zato što si dvoličan, ja. Da, zato što sam saznao nešto, dobro, isto super. Tako, super. Pošto glumiš Don Juana, da kapiraš? Jeste. I ovdje kao pičkica sediš i ćutiš i sve vreme nešto se foliraš jeste. Kao glumiš, u stvari nisi iskren. Nisam, pa nisam. Nisi iskren? Pa nisam. I isto ja sam tebi rekao da sam ja nju poljubio. Kad sam ja tebi rekao da sam ja nju poljubio? Kad? Evo ovdje na terasi. To si me pitao, ja ti kakav nisam ti pitao, šmeker? Sam si rekao. Ne, sam tamo si rekao, ti si mene napao i rekao si mi... Okej, okay, ja ste pitao, okej. Okay. Rekao si mi da li si kao se pozdravio kad si šmeker sa njom kad je ona izlazila. Eto, čuo ja sam rekao da eto, se prvi smo ljubio da se i pozdravio sa njom. Eto, čak sam i to bio u pravu.
Ti si mi to bio u pravu. Ja, ti smo evo, to rekla je da si htjela da, da je htjela a da, da smo se držali za ruku i mazili ispod stola kao što i sa tobom to radila, dobro. To jesmo. A da smo spavali, to nismo. Ja to nisam da se ne usta poljubio, to nismo. Ne, ne, da ja sam se to prvi grlili, malo čeka, mazili. Kako smo se mazili ispod stola? Ja, ja to prvi pričao da se spavali. A čekaj, kako smo se mazili ispod stola? Što pričaš to? A drugo, rekao sam da nije bilo seksa i da neće biti seksa. Ma ti ne znaš šta pričaš, čoveče. To je poznato, Katarina. Ti ne znaš šta pričaš. To je dosta. Da sam bio sa tom, sad ja ono rekao. Možete samo jedna isprika. One misli da je Don Juan, on jeste Don Juan. Ne kažemo ništa, jeste Don Juan. Sa pravom misli, a neki bez prava sebe. Ja da sam sa tobom bio, ja bih rekao jesam. Pa jesi. Ja ono bih rekao. Rekao si, ja nisi bio. Pa na šta pa to liči? Pa nisam bio. Rekao si, poljubio, poljubio sam ustane. Je. Ustane. Spavao sam sa njom. Ne. A što ti pričao ja da si bilo ga poljubio sa Marinom i Stičevićem? Ja ti se kunem, ja tvrdim da je to neistina, da je to laž. Čekajte jedno pitanje. Ali nema problema, ti si ušla i znam tvoj razlog. Ne, on ne kapira. Ja znam zašto si me napala sada. Čekaj, znaš koji moraš da sam ušla? Jer me publika vratila. Nema veze što te publika vratila. Glasovi su me vratili. Jesi nemam ja nikakav zadatak. Ali znam, pa pripremljena si. To možda pričaš nekom alo, drugom. Alo, majstore, pa čula hvala ti, sam. Ja čoveče. Imam. Pa čula sam, imam, gledamo farmu. Radionica radi za mene, gledamo zvali su me i javili su mi da očekujem napad od tebe. Ja mislim da je najveći živi u 19. veku, pošto te poljubce obrazi. Ja ne napadam bez razloga. Ja da sam spao sa tom, ja bih rekao, nema šanse. Ovo je odbrana. Nije odbrana. Ovo je odbrana, jer si ti izgovorio klevete. A tvrdio sam da nema šanse, jer nisi u tom fazonu. Samo malo, evo malo. Ti tvrdiš, a pričaš, mama, ti ne pati. To je neistina. To je neistina. Da sam ja bio sa tobom, ja bih rekao. Da si me držala i mazila grla, to jesi. Da si me poljubila, jesi obraz, ja tebe. To da. Nije, a da nema usta te nisam poljubio, nisam imao odnos sa tobom. To je neistina. To je neistina. Ja stojam iz ovih reči. Ja postoji dokaz. Postoji dokaz i sve mi je jasno. Što laješ? Mogu samo ja sam dovežem. Znači, samo sam to teo da kažem za tvoj napad i završim. Ja nemam ništa da te pitam. Meni je sve jasno, ljudima je sve jasno i ovim ljudima. Dobro, ja pozdravim sve ljude. Samo sam to htjela da čujemo njega, ne bih dao njemu jasno. Kaće, mogu samo sam dovežen na ovo. On je znao da, on je vidio da sam se vratila, pritom zna da sam gledala farmu i da sam čula neke stvari koje sam trebala da čujem, ali on nije ali ne računao na to da ću se ja vratiti to dobro tako brzo na farmu. Još je rekla Bakić kad sam te upoznala, u oči vidim kako si iskren i verujem ti. Pa zato sam i povređena, to. Jer sam vidjela to kod u tebi i prvi put u životu ja sam ispala glupa. Ja ti se kunem, ako hoćeš, ne sam da kažem, postoji osoba ovde. Dobro. A to nisi ti. Okay, e ti to je jasno? Sam te, ma ne, to nisi ti. Osoba nemoj postoji. Se... A tu priču tvoji cipiripi odande odakle si došla, bambini, tako možda je. Prodaš nekom drugom. Tako je, izleskovat sam. I svestan sam, nebitno. I svestan sam tako je. Zašto ovaj napad sad tako služi. Je. Nije napad. Samo, samo uživaj. Se branim. Ne, pa moraš samo nešto da uradiš. Ušla si drugi put. Samo moraš nešto. Moraš da postaviš nešto. Nisi imala, imala si pepeljugu ispred ogledala. Ovo što ti kažem nešto. Crtanje i sad imaš da pokušaš, ali neće ti vredeti. Na tebe je prikazana tvoja izjava. Ljubio sam se sa Katarino. Ne. Krljao sam je žvaku. Ne. Pa izaći ćeš jednog dana. Pa ajde, vidjet ćemo. Spavao sam sa Katarinom. Nije tačno. Nije tačno. Evo, znači sad sam ja retardirana. Nije tačno. Pa svi znamo ovdje. E pa ljudi, ovo je dijagnoza. Ako niste znali kako izgleda osoba koja ima dijagnozu. Dobro, okej. Ja mislim da će početi čuška. Neka bude tako, meni u prilog. Hvala ti puno. Ja taktiku nemam, ja nisam došla da napadam nikog. Mene publika vrati. Meni u prilog. A da čuti mi da pričam, da budem okej sa tobom, ne mogu. Jer nisam licemer, nisam šlihtara. Dobro. Nisam šlihtara i neću da kažem, Bane, druže moj, brate, jedini, ja ništa, a mislim u ono, crko da Bog da, mislim mu da Bog da se usro, razumeš, ono, sve najgore, a kažem, Bane, druže, brate, ti si brado jaja, izvini, molim te, laži, laži nekog drugog, mene niko ne može da laži, niko. Laži? Eto. Nema problema? Naravno da nema problema, sad nema. Okej. Jovanca, neka bude. Jovanca. Ja sam rekao šta sam imao i to je to. Ja nemam ništa. Bolje da si čutao, rekao sam. Ne, rekao sam. Pametnije da si čutao. Pametnije bi bilo.